Dobar dan, poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje Belopalanačke hronike. Belopalančani su još jednom pokazali veliko srce i humanost. U Sportskom centru Banjica organizovana je humanitarna aktivnost Male igre veliko srce, a sva prikupljena sredstva biće prosleđena porodici Živković za lečenje osmogodišnje Une koja boluje od cerebralne paralize i strabizma. Događaj je okupio veliki broj građana koji su učestvovali u sportskim aktivnostima, ali i kupovali na prodajnim štandovima. Štandove sa ručno rađenim predmetima imale su sve obrazovne ustanove iz Bele Palanke i Crvene reke, turistička organizacija Bele Palanke i nekoliko preduzetnika. Organizator akcije bili su Sportski savez Bele Palanke i Sportski centar Banjica, pokrovitelj opština Bela Palanka. Organizatori su istakli da je ova akcija pravi primer humanosti i da su veoma srećni što su se građani odazvali u tolikom broju. Ja moram da kažem da smo, pošto smo već pri kraju, izuzetno zadovoljni posećenošću ove godine, takođe i prilozima i velikim odzivom, odnosno velikim brojem dece koji su učestvovali u poligonu. Zaista uvek kada je reč o humanitarnim organizacijama, svakako i očekujemo veliki odziv, ali ovo je nekako zaista bila jedna velika organizacija i veliki broj ljudi je danas izuzetno zadovoljan jer smo na ovaj način doprineli i zaista pomogli prikupljenju sredstava za lečenju Une. Tako da smo izuzetno svi srećni i Boga mi je euforično ako se bliži kraj, zato što pre toga bude onako malo smo obuzeti obavezama, a sada onako možemo da vidimo rezultate tog rada. Je li imamo neku brojku sada već? Brojku koju trenutno imamo, s obzirom da se kutije sa štandova još uvek broje, brojku koju imamo je da je oko 125 deteta učestvovalo u poligonu. Dakle, svako od njih je za 5 sportova moglo da proba po 3 puta da ostvari pogodak, tako i da ja mislim da ćemo imati jednu finu sumu odatle. A čim budemo imali i konkretne brojeve, naravno, obavestit ćemo naše građane, jer zaista ovo je bila prilika da pokažemo i humanost i solidarnost. I mislim da negde, iako su nam ta novčana sredstva bitna, da je još bitnija ova poruka koju šaljemo, a to je da smo ovde, da smo zajedno jedni za druge, da smo spremni da radimo zajedno zarad višeg cilja i da pokažemo da smo humani. I da svako od nas može biti heroj. Tako, da. Je li ovo možda vetar u leđa za neke naredne ovakve manifestacije? Jeste, ja kažem, nažalost, s obzirom na to da imamo jako veliki broj dece kojima je pomoć potrebna, ali mislim da uz ovakve organizacije i ljude koji su želeli da izdvoje vreme i da na bilo koji način doprinesu, mislim da ima prostor od uvek kada je to potrebno realizujemo. S obzirom na to da je ovo druga godina da se održavaju male igre veliko srce, ja se nadam da će ovo postati tradicija i da ćemo se svake godine negde u ovo vreme okupiti ovde i izmamiti osmehe deci koja dođu, a što je još bitnije, pomoći nekome kome je pomoć potrebna. Ono što je isto zanimljivo, evo za kraj, to je da je u ovoj organizaciji učestvovao veliki broj mladih ljudi i to su pre svega, odnosno da kažemo, svi su volonterski učesnici. Tako je, da, pa sve je bilo volonterskog tipa, negde 20-ak ljudi je, da kažem, izdvojilo i u samoj organizaciji vreme, veći broj ljudi je danas bio tu, što sa štandovima, što u ovoj, da kažem, pozadinskoj organizaciji, veliki broj ljudi je donirao, dakle, pomenuli smo prilikom dodele zahvalnica sve koji su na neki način omogućili da to izgleda tako kako izgleda, jer time nekako i privučemo i sugrađane, a i deci bude zanimljivo. Tako da je stvarno jedna velika organizacija i kao što ste rekli, mislim da je najbitniji taj moment tog dobrovoljnog učešća i želje da se na bilo koji način pomogne. Ja sam imala priliku da obiđem škole i da pozovemo decu da učestvuju i vole bih sada da kažem da smo imali situaciju na koju sam ja onako emotivno reagovala, to je da je učiteljica rekla deta, to eto vidiš, možeš da sportom zapravo doprineseš. Znate, on je rekao da hoće svu ušteđevinu da da za Unu. Tako da jako jedan emotivan dan i jako mi je drago da je bilo uspešno. Hvala puno na ovom razgovoru i hvala puno na ovako divnom danu. Hvala vam. Opština Bela Palanka kao pokrovitelj donirala je sredstva za svaki postignuti pogodak ostvaren na sportskim aktivnostima. Akciji se pridružio predsednik opštine Bela Palanka Goran Miljković, koji je sa svojim saradnicima obišao štandove i sportske poligone. On je istakao da mu je drago da vidi da su se brojni građani uključili i doprinjeli prikupljanju sredstava. Veoma sam zadovoljan što smo organizovali ovaj događaj, ali i ovolikim odazivom naših sugrađana. Pokazali smo da, kada delujemo jedinstveno, možemo ostvariti velike planove.
Posebno mi je drago što su ovaj događaj inicirali mladi ljudi i ja pozivam i ostale Belopalančane da daju svoje ideje, iniciraju nove aktivnosti i da ostvarimo zajednički cilj svih nas, bolji uslovi za sve građane, rekao je Goran Miljković. Pa prezadovoljno i zbog same posećenosti, zbog same ideje i pre svega zbog ovih mladih ljudi koji su eto prošle godine dali inicijativu. Mi smo tu kao lokalna samouprava zdušno to podržali, rekli da hoćemo da podržimo tu inicijativu. Prošle godine, evo ove za našu UNU, bit će tu još novih inicijativa i dobar znak da eto kad se cela lokalna zajednica, a pre svega mlade ljudi koji treba da budu stup našeg daljeg razvoja, razvoja naše opštine okupe oko jedne ideje, oko jedne humanitarne akcije. Ovoga puta to radimo za UNU i stvarno mi je puno srce. I kad sam dolazio ovde, vidim jedni dolaze, drugi odlaze, deca radosna, izvanredni ovi štandovi koje su pripremili predškolske ustanove i osnovne škole i srednje škole. Znači, opet kažem, dobar primjer kad lokalna zajednica smisli nešto, dođe se do inicijative i evo i prilika da pozovem i sve i mlade i stare, sve naše Belopalančane da razmisle, da pokrenu svaku svoju inicijativu, da se jave kod nas u lokalnoj samoupravi. Mi ćemo dušno da podržimo ne samo ove akcije, već i neke druge akcije, jer evidentno i prethodnih 10-15 godina kad smo zajedno radili, kad smo zajedno imali ideje, vizije, planove, to smo realizovali, a imamo svi isti cilj, da stvorimo bolje uslove za bolji život svih nas ovde u Beloj Palanci. Ovo veče nekako je posvećeno Uni Živković i prikupljanju sredstava za njenu operaciju. Znamo da se i lokalna samouprava uključuje na sve moguće načine. Pa jeste, mi smo još i pre neki mjesec i po dana kada smo obišli UNU, kada smo dodeli ona novčana sredstva u iznosu od 200.000 dinara koje je donirao Dejan Petrović, posle toga nekako pokrenuo jednu veliku akciju gde se uključio veliki broj ljudi, naših prijatelja, mojih kolega, predsednika opštine i bratskih opština, drugih opština, upravo tih muzičara koji su gostovali u Beloj Palanci, koji će gostovati u narednom periodu, da svako od njih na svoj način da doprinos da se što veći broj, što veća sredstva prikupe za UNU. Evo, malo pre sam razgovarao sa Sandrom, negde oko 800 i nešto hiljade dinara je do sada skupljeno, bit će ovde, vidim, oko 150, Cuki mi je rekao, oko 150 dece je već prošlo poligon, tako da će biti dobro. Nastavnici i vaspitači kažu da je prodaja dobra, skupit ću mi to još dosta sredstava, ali ono što je bitno da UNU nisu potrebno sredstva sad samo za tu operaciju, tih 10.000 evra. Biće još potrebno dosta sredstava u narednom periodu i nekako ova akcija i slične akcije za UNU i za još neko kome to potrebno mora da traju tokom cele godine. Već smo rekao ovim mladim ljudima, ajde da smislite još nešto, da vidimo mi iz lokalne samouprave šta, na koji način možemo i moramo ove akcije da učestvamo, ne možda na ovom nivou, ali da imamo neke nove ideje da sakupimo što više sredstava. Mi smo kao lokalna samouprava na raspolaganju kao i do sada Uniji i njenim roditeljima, obezbedit ćemo i dalje prevoz dokoliko bude potreban, svakodnevni prevoz do Niša i sve ono što je potrebno, znači moći će da dobije svu pomoć od nas, ali kažem, bit će potrebno još mnogo, mnogo veće sredstva, do toga moramo svi da se animiramo, ne samo mi iz Bele Palanke, da svako od nas pozove prijatelja, kolegu, drugara iz cele Srbije i na taj način prikupimo što više sredstava. I nadamo se da ćemo uspjeti. Pa mislim da hoćemo, mi smo pričali sad i kad smo bili kod UNE da eto, za Dane Banice zajedno igramo i pevamo ove godine ili naredne godine, vidimo da sada hoda da je sasvim drugačije nego što je to bilo pre dve ili tri godine, znači sve ono što oni rade sa lekarima daje doprinos na nama i kažem opet dajmo svi zajedno da se uključimo, da ova akcija koja je stvarno predivna bude još jedan motor svima nama da dobijemo još veću volju da sakupimo što više sredstava, pomognemo Uniji, a naravno u saradnji sa Centrom za socijalni rad vidjet ćemo gde još trebamo da pomognemo i kažem lokalna samouprava je apsolutno tu za sve naše Belopalančani i da ponovim, da pozovem da svi koji imaju neku ideju, inicijativu, da li je to humanitarni rad, da li su još neke druge ideje, inicijative, imaju za cilj da stvorimo što bolje uslove za život u našoj Beloj Palanci, da se javi i da zajedno to uradimo.
Veliki doprinos humanitarnoj akciji Male igre Veliko srce dali su učenici osnovnih i srednje škole, njihovi roditelji, učitelji i nastavnici. Svako od njih doprinio je na svoj način izrađujući raznovrsne predmete koji su se prodavali na štandovima, čime su dodatno podržali prikupljanje sredstava za pomoć Maloj Uni. Direktorka osnovne škole Ljupče Španac Danijela Ćirić istakla je da je i zadovoljna i ponosna na svu decu, nastavno osoblje i roditelje koji su se odazvali akciji. Vrlo sam zadovoljna i brojem učesnika što se dece tiče, nastavnika i roditelja koji su učestvovali u izradi raznoraznih ponuda, predmeta, ukrasa. Stvarno nam je štand raznolik i mi smo i prošle godine učestvovali na sličnoj manifestaciji. Isto smo imali lep odaziv, lepu sumu smo prikupili. Mislim da će ove godine biti ista situacija. Presrećna sam što deca imaju osjećaj da treba da pomognu, posebno zato što je u pitanju naša učenica. Presrećna sam što su i roditelji se odazvali u velikom broju, a i došli isto da isprate ovu manifestaciju i da koliko god je to moguće pomognu. Osim stalne gužve na štandovima, na drugom kraju hale, mališani su se sa entuzijazmom okupljali kako bi učestvovali u sportskim igrama. Želeli smo da saznamo da li ih je sport privukao, ali su nas brzo uverili da im je glavni motiv ipak humanost i želja da pomognu Maloj Uni. Ja se zovem Natalija, a prezivam se Kopan. Natalija, reci mi, zašto si ti večeras ovde i šta ti sad trenutno čekaš u redu? Ovde sam došla da bi skupljala pare za devojčicu Unu. Jel tako? Jel znaš zašto je potreba novac? Za lečenje Une, da. Aha, kako ćeš ti, na koji način ćeš da pomogneš Uni? Prvo sam kupila nešto što su pravili i onda ubacujemo pare za Unu. Ovde koliko bodova postignemo, za svaki bod će... Da, svaki bod donosi 100 dinara za Uno. E to je lepo, ti si onda humana osoba, jel da? Da. Zašto trebamo biti humani i pomagati drugim? Jer je to lepo i ja mislim da ako pomažemo drugima i oni će da pomažu nama. Ako nam bude potrebno, a daj Bože da ne treba, tako? Da. Dobro, ti se sviđa ovakva manifestacija? Sviđa mi se, da. Lepo je. Da. Hvala ti puno. Nemam na čemu. Luka Marinković. Luka, reci mi, zašto čekaš red? Pa čekam red da bi donirao novac za Unu Živković. A, zašto je potreban novac? Pa potreban je novac zato što je... Za lečenje? Da, za lečenje. Operacije. Dobro, i šta radite večeras? Večeras igramo razne sportove da bi mogli njoj da doniramo novac. Svaki pogodak je 100 dinara donat. 100 dinara, da. I šta misliš, u čemu ćeš biti najuspešniji? U futbalu. Voliš futbal, jel' tako? Da, da. Zašto trebamo da pomožemo? Pa... Treba da pomožemo drugima, to je... Jednostavno treba, da, to tako treba, jel' da? Odlično. A reci mi kako ti se sviđa ova manifestacija večeras? Super. Lepo baš je lepo, da. Aha, jesi kupio nešto, jesi pravio nešto? Crtao sam sliku. Odlično, znači znaš da igraš futbol, znaš da crtaš. Da, da. Na kraju humanitarne večeri dodeljene su zahvalnice svima koji su doprineli organizovanju manifestacije Male igre Veliko srce. Zahvalnice su između ostalih dobili i svi oni koji su učestvovali u izradi spota za Unu Živković, Budi i ti nečiji heroj. Ovaj spot je osmislila Jana Miljković, glumica i scenarista. Evo večera sa nama i Jana, jedan od organizatora i neko ko je zaslužan za spot Budi ti nečiji heroj. Jano, kako ide večera? Ide odlično, onako ovaj neki lep humor, ovaj broj ljudi, dete smo i očekivali i mislim da su svi iz Bele Palanke jako srećni. Večera si nadam se da ćemo da dostanemo da pomognemo Uni. Onaj spot Budi ti nečiji heroj bila je zapravo tvoja ideja, ti si osmislila i scenariju i tekst i sve. Kako ti je to palo na pamet? Ideja mi je pala od
prosto sam komunicirala sa raznim ljudima koji možda nisu i odavde i zaboravili su mi njihovi komentari i onda sam eto prosto, takve stvari se dešavaju jako brzo, jako kratko sam to napisala. Ogromna zahvalnost ide i malim glumcima i velikoj glumici i čujem da ima dobar odziv i jako sam sretna zbog toga. Jednostavno svako daje ono što ume na najbolji mogući način. Da, i nadam se da ljudi ako treba i više puta će pogledati, ali da se prosto podsjetimo koje su najbitnije stvari u životu. I jesi zadovoljna odazivom ljudi večeras, kako ide, ti vidim, beležiš poene? Da, prezadovoljna sam i deca su jako takmičarskog duha, ali u kontekstu borbe i želje da pomognu svojoj drugarici i to je mnogo lepo da se vidi. Hoće li biti sakupljeno dovoljno novca? Dovoljno, verovatno ne večeras, ali onako kako smo planirali? Pa ja sam gotovo sigurna uz ove sve pogotke, košarka, futbol, stoni, tenis, pikado i ono što je uradila i osnovna i srednja škola, mislim da će se, nadam se da će se prikupiti dovoljno. Ne mogu da pričam o tome jer ne znam, ali verujem da ćemo prikupiti dovoljno novca. Sandra Todorović, Unina majka, zahvalila se na organizaciji ovog događaja, ali i svima koji na bilo koji način doprinose da se što pre sakupi novac za Uninu operaciju koja bi trebalo da bude izvedena januara meseca. Ja sam prezadovoljna, stvarno prezadovoljna i hvala svima što su nas podržavaju, što su učestvovali u svemu ovome i što su organizovali sve ovo za Unu, za njenu pobedu i nadamo se da će da pobedi Una. Kada se očekuje operacija? Ne znamo još tačan datum, ali januara, tako nam je rečeno, januara, pa sad čekamo dalje instrukcije šta treba i kako. Mi imamo oko 830.000 dinara, znači još 300 otprilike nam treba za operaciju. Ja verujem da ćemo za, znači, decembar ceo da sakupimo taj iznos. Ovde su večeras i osnovne škole iz Bele Palanke, Crvene reke, srednja škola. Vidimo turistička organizacija, opština, svi se trude da na bilo koji način pomognu maloj Uni. Da, hvala svima što su se aktivirali i pokušavaju na ovaj način da nam pomognu. Znači, hvala svima od srca. Hvala svima i volim vas. Tokom humanitarne akcije čak 152 takmičara je učestvovalo, a od sportskih igara je donirano 106.400 dinara. Iako je humanitarni događaj završen, Uni Živković se i dalje može pomoći slanjem poruke 936 na 3030. Predsednik opštine Bela Palanka Goran Miljković je u društvu svojih saradnika i organizatora humanitarne akcije posetio Unu Živković i njenu porodicu kako bi im lično uručio novčana sredstva prikupljena tokom humanitarne akcije Male igre Veliko srce. Ova akcija koja je spojila sport i humanost okupila je veliki broj građana dobre volje pokazujući da zajednica može postići neverovatne stvari kada se ujedini za plemeniti cilj. Rezultat humanitarne akcije 427.000 dinara prikupljenih za Unino lečenje. Ova suma, zajedno sa novcem prikupljenim u ranijim akcijama, sada je dovoljno da Una krene na operaciju nogu za koju se svi nadaju da će joj omogućiti samostalno hodanje i u koju se polažu velike nade. Tokom susreta predsjednik Miljković je izrazio zahvalnost svim učesnicima, donatorima i organizatorima koji su svojim trudom omogućili da akcija bude uspešna. Ova sredstva nisu samo pomoć, već i poruka Uni Živković i njenoj porodici da nisu sami, da je cela Bela Palanka uz njih i da će im pružiti podršku na svakom koraku, rekao je Miljković. Opština će obezbediti i prevoz do Beograda gde će biti izvedena operacija koja je zakazana za 13. januar, rekao je on i dodao da će pred novogodišnje praznike ugostiti Unu u svom kabinetu kako bi joj uručio novogodišnji poklon. Kako je Miljković istakao, i studenti sa Filozofskog fakulteta u Nišu su se priključili akciji prikupljanja sredstava za Unu Živković, a to će učiniti i belopalanački srednjoškolci. Pa već smo se odomaćili ovde kod Une i kod Sandre i kod porodice Živković, jer smo češće vidimo i lep razlog, mislim. Bili smo svi prisutni na humanitarnom događaju i stvarno smo videli nešto što je prelepo. Da se cela zajednica, da svi ljudi, i deca, i mladi, i stari, kako se kaže, su se okupili oko jedne stvari, a to je da pomognemo našoj Uni da sakupi sredstva i da
uradi tu operaciju i da krene, nadamo se, jedan sasvim novi život. Evo, videli smo da je dosta sredstava skupljeno, preko 427.000, ne je stotina hiljada više nego prošle godine, što je opet znak da su ljudi shvatili da trebamo jedni drugima da pomažemo u nevolji, da trebamo se družimo, da sarađujemo i da jedino tako možemo da ostvarimo sve uspehe i na ličnom i na službenom planu i u našim životima. Odličan povod, razgovarali smo sa Sandrom, rekli da je to dovoljno sredstava i ono što je skupljeno preko poruka je to dovoljno za operaciju. Dogovorili smo se da obezbedimo prevod operacije zakazana za 13. januar, da pomognemo sa još nekim određenim novčanim sredstvima preko Centra za socijalni rad, da dođu nam u goste negde krajem godine, spremili smo još neke poklone i poželimo srećan put i da vidimo da smislimo šta u narednom periodu. Ovo nije kraj, bit će tu potrebno još dosta sredstava za UNIN potpuni oporavak i vraćanje u jedan normalan život, odnosno život kao što žive sva deca, ali opet ćemo svi zajedno da svako od nas da neke predloge, već imamo predloge i čuo sam da se i u Nišu Filozofski fakultet organizuje neke humanitarne akcije, srednjoškolci su se ponudili da oni organizuju neke humanitarne takmičenja, da li će to biti košarka, fudbal ili neki drugi sport, znači da krećemo, da nastavimo to da radimo i da svaki taj događaj bude što bolji, što kvalitetniji, da prikupimo što više sredstava i da svi zajedno pomognemo Uniji. Porodica Živković se zahvalila na poseti i pomoći, ističući koliko im znači toplina i solidarnost koju su osjetili od svojih sugrađana. Sandra, Unina majka, kaže da je sada uz novac koji je danas dobila prikupljen celokupan iznos sredstava potreban za operaciju koja je, kako nam je i ona potvrdila, zakazana za 13. januar. Sav novac koji nam je bio potreban za operaciju, to nije ni mala cifra bila, ali hvala puno, hvala svim humanim ljudima dobrog srca što su pomogli da skupimo preostali novac koji nam je nedostajao za operaciju. Operacija nam je zakazana 13. januara, tako da sad još više jedva čekam, to jest da se odradi to i da idemo samo posle što jače i do pobede. Mi vam želimo sreću i da što bolje prođe operacija i da se vidimo posle toga opet kada Una bude stajala na svoje nogama. Može, Bože zdravlja, biće i toga. Hvala puno, još jednom da se zahvalim svima koji su učestvovali u opštini i školama i deci prvenstveno što su pravila te ukrase i sve to, tako da hvala svim od srca. Ovaj gest pokazuje snagu zajedništva i humanosti koja je Belu Palanku od uvek krasila. Una Živković sada ima priliku za novi korak ka boljoj budućnosti, a cela Bela Palanka nastavit će da bude uz nju na tom putu, ispunjena ponosom što je deo ove priče. U Beloj Palanci je započela prva faza izgradnje savremenog postrojenja za preradu otpadnih voda, finansiranog kroz projekat Ministarstva zaštite životne sredine. Ovo postrojenje se gradi na mestu starog i nefunkcionalnog prečistača, što omogućava korišćenje postojeće infrastrukture, uključujući prilazni put i priključke za struju. Prva faza radova uključuje rušenje starog objekta i pripremu terena za novu izgradnju. Prema rečima Dragana Živkovića, većnika opštine Bela Palanka, postojeći prečistač za otpadne vode izgrađen pre 40 do 50 godina nikada nije radio punim kapacitetom i ne ispunjava savremene standarde. Zbog toga je doneta odluka o izgradnji potpuno novog postrojenja koje će zadovoljiti potrebe modernog doba. Kako je reč o složenom projektu koji uključuje naprednu tehnologiju i infrastrukturne radove, planirano je da izgradnja traje 2 godine. Nakon izgradnje i probnog rada, prečistač će biti dat na upravljanje javnom komunalnom preduzeću Komnis, dodaje Živković. Da podsjetim naše sugrađane da smo mi prečistač otpadnih voda izgradili pre nekih 40-50 godina. Nažalost, on nikada nije proradio punom kapacitetu. I obzirom da je vek tog postrojenja istekao, došlo se do zaključka da je potrebno izgraditi novo postrojenje. Opština Bela Palanka je konkurisala kod Ministarstva za zaštitu životne sredine, obzirom da je postojao konkurs po kome se finansirala izgradnja prečistača u 10 nerazvijenih opština. Mi smo uspeli sa našim zahtevima i projektnom dokumentacijom
da prođemo taj konkurs i nama su odobrena sredstva za izgradnju novog prečistača otpadnih voda u Beloj Palanci. Novi prečistač će se graditi na lokaciji starog prečistača. Znači, gde je stari prečistač, pošto postoji prilazna infrastruktura, da kažem, glavni kolektori i sve ostalo, postoji električna energija, postoji prilazni put i to je lokacija koja je već korišćena za te namene. Tako da, evo, ovih dana krećemo zvanično sa izgradnjom novog prečistača otpadnih voda. Rok za izgradnju je otprilike dug, ali su to jako složena postrojenja i jako složena tehnologija, tako da će izgradnja trajati otprilike 2 godine. Posle toga sledi probni rad, gde je izvođač radova preuzeo obavezu da svu postojeću opremu i svu tehniku i tehnologiju ispita i dovede do rada prečistača u onako kako treba da radi. Kasnije će, kad se ti svi probni radovi i sva ispitivanja završe, upravljanje prečistačom preuzeti naše preduzeće, javno komunalno preduzeće Komisi i Bele Palanke, koje će nastaviti dalje da upravlja postrojenje. Izgradnja novog sistema za preradu otpadnih voda u Beloj Palanci biće u potpunosti usklađena sa evropskim standardima, što će omogućiti efikasnije upravljanje otpadnim vodama i smanjenje negativnog uticaja na životnu sredinu. Većnik Živković istakao je da će paralelno sa izgradnjom prečistača opštine raditi i na rekonstrukciji postojeće kanalizacione mreže, dok će u pojedinim delovima grada biti izgrađena potpuno nova mreža. U pitanju je fekalna, a ne kišna kanalizacija. Kada prečistač bude završen, belopalanačka kanalizaciona mreža i prečišćavanje otpadnih voda činiće jedinstvenu funkcionalnu celinu, izjavio je Živković. Šta će građani dobiti na ovaj način? Rekli ste da prethodni prečistač nije radio. Ko će li ovaj raditi? Ovaj će sigurno raditi, zato što je sada sasvim nova tehnologija, novi pristup. A građani će dobiti kvalitetniju životnu sredinu. Svi ovi projekti se rade u cilju zaštite životne sredine. Mi ćemo umeđu vremenu za ovih 2 godine dok se bude radio prečistač raditi i na popravci, rekonstrukciji ili možda čak izgradnji pojedinih delova nove kanalizacione mreže u Beloj Palanci, jer to sve predstavlja jedan jedinstveni sistem za sakupljanje i prečišćavanje tih otpadnih voda. U pitanju je znači fekalna kanalizacija, ne kišna, i taj sistem da bi funkcionisao moraju svi delovi sistema da budu na zadovoljavajućem tehničkom nivou. Mi imamo problem, kao što neki naši građani znaju, u pojedinim delovima Bele Palanke sa kanalizacionom mrežom. Mi ćemo pokušati da u naredne 2 godine to popravimo, ispravimo ili eventualno izgradimo novo i eventualno glavni kolektor pristupni prečistaču, ako ima tu nekih problema, i to ćemo pokušati da rešimo. Tako da kad se bude završio prečistač, belopalanačka kanalizaciona mreža sa prečišćavanjem otpadnih voda činit će jednu jedinstvenu celinu. A da napomenim da smo mi kao kandidati već godinama za pristup u Evropsku uniju i osnovni uslov koji mora svaka opština da zadovolji prilikom ulaska u Evropsku uniju, da ima prečistač otpadnih voda. I zbog toga smo mi iskoristili ovu priliku, jer mi kao lokalna samouprava nismo u mogućnosti da iz našeg budžeta finansiramo ovako velike investicije. Ovo je investicija ogromna za naše potrebe, ona iznosi otprilike koliko jedan naš godišnji budžet, tako da nijako bi rešili to da gradimo svojih sredstava, to bi trajalo mnogo godina. Evo da kažemo, vidimo radnike javno-komunalnog preduzeća, ko je još tu, ko je izvođač radova? Glavni izvođač radova je firma Jadran iz Beograda. Znači, to su ozbiljni poslovi i dobila je ozbiljna firma. Znači, Jadran iz Beograda je glavni izvođač radova, a radnici javno-komunalnog preduzeća su tu danas zato što se počinje sa radovima da uklone opremu koja je tu ostala od starog prečistača, da se raščisti gradilište i da se pripreme uslovi za početak izgradnje novog. Ovaj projekat Ministarstva zaštite životne sredine i opštine Bela Palanka, čiji je glavni izvođač radova građevinska kompanija Jadran iz Beograda, deo je šireg plana ulaganja u ekološku infrastrukturu u Srbiji, kojom se promoviše održiv razvoj i odgovorno upravljanje resursima. 52. zasedanje Skupštine stalne konferencije gradova i opština Saveza gradova i opština Srbije održano je 4. decembra 2024. godine u Beogradu. Osnovna tema događaja bile su 2 decenije programa EU Exchange, a ovom prilikom predstavljeni su i rezultati 6. faze ovog programa.
Skupu su, pored velikog broja predstavnika gradova i opština iz cele Srbije, prisustvovali i predstavnici delegacije Evropske unije, Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, Ministarstva za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog, Ministarstva financija, Ministarstva za evropske integracije, kao i mnogobrojni partneri stalne konferencije gradova i opština. Ispred opštine Bela Palanka skupu je prisustvovao predsednik Goran Miljković. Ovom prilikom potpisani su ugovori za sprovođenje dva nova projekta podrške lokalnim samoupravama, održana je panel diskusija podrška Evropske unije lokalnom razvoju, a dodeljene su i zahvalnice gradovima i opštinama koje su bili korisnici direktne podrške u okviru programa EU Exchange 6. Zahvalnica je dodeljena i predsedniku opštine Bela Palanka Goranu Miljkoviću. Sve prisutne su pozdravili predsednik Skupštine grada Beograda Nikola Nikodijević i šef delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuel Žiofre. Nikodijević je izjavio da je lokalna samouprava prva instanca u kojoj građani utiču na pitanja iz svog neposrednog okruženja, kao i da od odluke koje se donesu na nivou grada ili opštine, od nivou usluga koje se pružaju građanima, zavisi da li će lokalna zajednica imati kvalitetnu socijalnu zaštitu, saobraćajnu i komunalnu infrastrukturu, uslovne vrtiće i školu, uslužnu administraciju i sve drugo što život građana čini manje ili više kvalitetnim. Žiofre se zahvalio stalnoj konferenciji gradova i opština na njenom trajnom partnerstvu, rekavši da Evropska unija ostaje partner Srbije u reformama i njenom putu ka članstvu Uniji. Samo tokom tekuće godine ostvareno je 86 specijalizovanih paketa podrške gradovima i opštinama i više od 300 obuka i stručnih skupova za blizu 7200 polaznika. Za lokalne samouprave uz podršku Evropske unije obezbeđeno je više od 3,3 miliona evra direktnih donacija za lokalne projekte, naveo je on. Za ponedeljak 9. novembar zakazana je 8. sednica Skupštine opštine Bela Palanka. Pred belopalanačkim odbornicima naći će se 14 tačaka dnevnog reda. Prva tačka biće razmatranje predloga odluke o budžetu opštine Bela Palanka za 2025. godinu. Zatim predlog odluke o četvrtom rebalansu budžeta opštine za 2024. godinu, kao i razmatranje odluke o pristupanju izradi lokalnog akcionog plana za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u opštini Bela Palanka za period od 2024. do 2026. godine. Belopalanački odbornici razmatrat će i programe poslovanja Ustanove kulture Nemezijana, Ustanove za sport Sportski centar Banjica, Turističke organizacije Bela Palanka, kao i Narodne biblioteke Vuk Karadžić za 2025. godinu. Osma sednica Skupštine opštine Bela Palanka zakazana je za 16 časova. U velikoj sali opštine Bela Palanka održana je tribina pod nazivom Prevencija karcinoma dojke i ginekoloških karcinoma kroz redovne screening preglede. Ovu tribinu organizovala je opština Bela Palanka u saradnji sa Domom zdravlja Bela Palanka, Domom zdravlja Niš i udruženjem Budite uz nas. Cilj ovog događaja bio je podizanje svesti o značaju rane dijagnostike i redovnih pregleda u borbi protiv ovih ozbiljnih bolesti. Poseban doprinos tribini dale su članice Niškog udruženja Budite uz nas, žene koje su pobedile rak i svojim ličnim pričama inspirisale prisutne. Njihove iskrene ispovesti o borbi, strahu, ali i ohrabrenju koje pruža pravovremena medicinska podrška izazvale su snažne emocije. Ivana Tomićević, članica udruženja Budite uz nas, istakla je da je ključ u redovnim pregledima i međusobnoj podršci. Ona je naglasila koliko je važno da žene ne zanemaruju svoje zdravlje, već da redovno odlaze na preglede i slušaju savete lekara. Ja sam Ivana Tomićević iz Udruženja žena obolelih i lečenih od karcinoma dojke, štitne žlezde i ginekoloških karcinoma iz Niša. Udruženje se zove Budite uz nas. Koliko dugo postoji udruženje i čime se ono bavi zapravo? Udruženje smo osnovale pre tačno dve godine, 22. novembra smo zvanično krenule sa radom. Udruženje u stvari postoji da pomogne ženama koje su bolesne, znači koje su u toku lečenja ovih karcinoma, dojke, štitne žlezde i ginekoloških karcinoma, jer je to sve na neki način povezano, da pružimo prvenstveno njima podršku. A iskreno da budemo, u poslednje vreme se bavimo mnogo ovim edukativnim tribinama gde pokušavamo na svaki mogući način da zdravim ženama skrenemo pažnju koliko je screening važan
i da jednom godišnje obrate pažnju na sebi i svoje zdravlje i da eventualno preduprede bolest ili ga otkriju na vreme, u najranijoj mogućoj fazi. Kako se bore ta žena? Pa ta borba je mnogo teška. Znači, prvo nailazimo na borbu sa samim sobom. Svaka od nas se suočila, izborila ili se i dalje bori sa karcinomom. To je na neki način doživotna borba, znate, jer jednom onkološki pacijent, do kraja života ste onkološki pacijent, ali ukoliko se žena redovno obavlja preventivne preglede, redovno radi skrininge na ultrazvuk dojke, štitne žlezde, ginekološki se redovno pregleda jednom godišnje, prosto je nemoguće ne otkriti bolest u ranoj fazi, bilo koje vrste. Mi ne možemo da sprečimo da se neka žena razboli, još uvek se ne zna koji je uzrok karcinoma dojke konkretno, ali ga možemo otkriti u najranijoj mogućoj fazi kada je najlakše lečenje i kada je žena gotovo u 99% slučajeva ta bolest izlečiva. Terapije su mnogo jednostavnije, sve je mnogo jednostavnije, na kraju krajeva jeftinije je i za državu i za zdravstveni sistem. A da li držite neke edukacije? Pa mi imamo pregršt aktivnosti. Imamo konstantno edukativne tribine. Krenule smo u Nišu da radimo tribine, naravno uz pomoć stručne službe Doma zdravlja iz Niša. Radimo edukativne tribine po srednjim školama, znači gimnazije. Želimo da edukujemo mlade devojke, da kažemo one su već na pragu da budu žene, koliko je bitno to žensko zdravlje i briga o tome, da ih upoznamo sa svime time, da skrenemo pažnju da to nije bauk i da nije sramota. Radimo tribine u ruralnim sredinama. Konstantno imamo neka dešavanja, psihološke radionice i druženja u prostorijama našeg udruženja koje se nalazi u centru grada u Nišu, Milojka Lešljine 22, slobodno može svako ko god dođe u Niš da nas poseti, da se družimo. Već druga godina za redom organizujemo humanitarnu trku, trka se zove Budite uz nas, znači trka za život u našoj Niškoj tvrđavi. Ove godine smo imali preko 350 prijavljenih trkača iz čitave zemlje. Imamo konstantno i stalno humanitarne koncerte i sva sredstva svih tih naših manifestacija budu usmjerena ili kao pomoć našim članicama, bolesnim ženama, ili kao pomoć ustanovama gde se lečimo, konkretno onkologiji i endokrinoj hirurgiji u Nišu. U stvari ne konkretno njima, nego da bi se poboljšali uslovi pacijentima koji se tamo leče. Imamo i humanitarni broj kod fondacije Pokreni život, to je 110 na 3800, tako da svi ljudi humani i dobre volje mogu da pošalju jedan SMS i na taj način podrže rad našeg udruženja, odnosno konkretno da podrže naše članice kojima je pomoć neophodna. Na ovoj tribini govorila je doktorka Ljiljana Ristić, specijalista radiologije, koja je u svom izlaganju posebno naglasila značaj pravovremenog odlaska na pregled. Istakla je da rana dijagnostika igra ključnu ulogu u borbi protiv karcinoma jer omogućava otkrivanje tumora u ranim fazama kada su šanse za potpuno izlečenje značajno veće. Također je upozorila na opasnost od odlaganja pregleda jer u kasnim fazama bolesti lečenje postaje kompleksnije sa manjim procentom uspešnosti. Pozvala je sve žene da prevaziđu strah ili neizvesnost i da svoje zdravlje stave na prvo mesto, jer pravovremeni pregledi mogu doslovno spasiti život. Protiv karcinoma dojke jedino se možemo boriti redovnim preventivnim pregledima koji podrazumevaju ultrazvučni pregled jednom godišnje kod svih zdravih žena. Mi kažemo posle 30. a ja kažem i posle 25. godine. Redovnim mamografskim pregledima za sve žene posle 45. godine bi trebalo da urade jednu inicijalnu ili baznu mamografiju koja će nam biti osnova za sve kasnije mamografije, odnosno na osnovu koje ćemo upoređivati naredne mamografije. Znači, samo redovnim preventivnim pregledima koji u smislu podrazumevaju samo pregled dojki koji će se obavljati takođe jednom mesečno u prvoj polovini menstrualnog ciklusa. Koliko je važno da se jave pacijenti na vreme? Mnogo je važno da se jave pacijenti na vreme, jer ukoliko je tumor otkriven na vreme, mali, ispod 1 cm, bez pozitivnog limfnog čvora, tada je izlečenje preko 95%, a mi kažemo nekad i 98%, a preživljavanje je skoro 100% petogodišnje preživljavanje. Kada je tumor veći, kada imamo pozitivne limfne čvorove ili daleko bilo neke udaljene metastaze, preživljavanje je jako kratko. Petogodišnje preživljavanje je ispod 50%.
10%. Koliko su važne ovakve tribine? Ovakve tribine su jako važne da bi se žena upoznala sa rizicima koje nosi ova bolest, da bi se upoznala kako da pregleda svoje dojke, kako da se ponaša, kako da radi na sebi da ne bi došlo do razvoja ove jako zloćudne bolesti koja, nažalost, je u usponu kako u svetu, tako i kod nas, ali za razliku od sveta, gde takođe oboljeva veliki broj žena, kod nas se žene javljaju u kasnom stadijumu bolesti, u četvrtom stadijumu kada već imamo neku od metastaza, kada je već zahvaćen limfni čvor, kada je lečenje jako teže. Tako da bi trebalo što više organizovati ovakvih tribina. Ja sam oduševljena ženama iz udruženja koje su ovde da kažu i prenesu svoje lično iskustvo kroz šta su prošle i kako su se borile, iako je bitna i podrška porodice, društva i svih nas da bi mogli da se izborimo sa ovom zloćudnom bolešću. Koliko žene u Beloj Palanci imaju svest o ovom problemu? Pa rekla bih da je u poslednjih godina ta svest malo porasla. Malo je na većem nivou, malo se više žena odaziva nego što je to bilo pre recimo nekoliko godina. Sada se desi da i zdrave žene dođu na pregled. Mada opet kažem, veliki broj žena se javi tek kada nešto primeti. Na tribini je govorila i doktorka Ivana Drakulić, specijalista ginekologije, koja je svoje izlaganje posvetila važnosti redovnih ginekoloških pregleda u prevenciji i ranom otkrivanju ginekoloških karcinoma. Posebno interesovanje izazvala je praktična demonstracija koje su izvele patronažne sestre iz Doma zdravlja Niš, pokazujući tehniku samopregleda dojke. Prisutne žene imale su priliku da nauče kako da prepoznaju promene na svom telu i da na vreme reaguju ukoliko primete nešto neuobičajeno. Ovaj događaj predstavlja još jedan korak ka podizanju svesti o važnosti preventivnih pregleda, edukaciji i značajnom delovanju u borbi protiv ovih ozbiljnih bolesti. Opština Bela Palanka je u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine potpisala sporazum o davanju na korišćenje opreme za videonadzor na lokacijama divljih deponija. U saradnji sa javnim komunalnim preduzećem Komnis postavljene su kamere na deponiji Kremenica, tačnije na mestu zvanom Jankina Padina, kao i na deponiji Crvena reka iza bivše fabrike obuće. Cilj uvođenja videonadzora na ovim divljim deponijama je prevencija nelegalnog odlaganja otpada. Upravljanje kamerama povereno je javnom komunalnom preduzeću Komnis, koje je takođe instaliralo kamere za video nadzor u selu Bukurovac na prostoru nekadašnje deponije. Ove mere deo su strategije za očuvanje životne sredine i poboljšanje komunalnog reda. Nadležni pozivaju građane da se pridržavaju pravilnika o odlaganju otpada. Pored javnog komunalnog preduzeća Komnis, uvid u sva dešavanja vezana za video nadzor ima i komunalna inspekcija opštine Bela Palanka, kaže Zoran Stefanović, komunalni i inspektor životne sredine opštine Bela Palanka. Trenutno smo na prostoru kod spomenika u Jankinoj Padini u Bela Palanci, gde je i ranih godina vrlo često dolazilo do stvaranja velikih deponija. Cilj naravno jeste da se spreči stvaranje tih divljih deponije na teritoriji cele naše opštine, pa je na ovom prostoru i u prostoru u Crvenoj reci iza bivše fabrike Vesna postavljen video nadzor od strane Ministarstva zaštite životne sredine, a u kojoj imamo uvid ja kao komunalni inspektor, odnosno komunalna inspekcija opštine Bela Palanka i komunalno preduzeće Komnis. I naravno cilj je da što manje bude bacanja tih otpadaka, prevashodno na ovim mestima se baca građevinski materijal, zatim stari kreveti, nameštaj i sav taj kućni otpad koji ne ide kao komunalni otpad. Znači, apelujemo na građane da ne bacaju ovaj otpad uopšte na teritoriji naše opštine, da se ne stvaraju divlje deponije. Za taj otpad je predviđen prostor stare deponije u Bukurovcu. Mogu slobodno kontaktirati javno komunalno preduzeće Komnis, sa njima vidjeti gde i kada mogu da izbace taj otpad, a kako se ovaj prostor snima,
apel je građanima još jednom da ne bacaju, a ukoliko bacaju svakako će biti sankcionisani. Javno komunalno preduzeće Komnis je tokom ove godine sprovelo nekoliko akcija čišćenja divljih deponija, ali se nakon određenog vremena one ponovo stvaraju. Zbog toga je postavljanje kamera za video nadzor postalo neophodno. Čišćenje deponija predstavlja značajnu investiciju, a ti resursi mogli bi biti bolje iskorišćeni za druge značajne svrhe, kaže vršilac dužnosti direktora Komnisa Ivan Nikolić. Prepoznata su neka mesta kao mesta gde se stvaraju te deponije. Mi smo imali tokom ove godine 2-3 akcije gde je to čišćeno, ali posle nekog vremena opet su se stvarale te deponije, tako da je opština preko Ministarstva za zaštitu životne sredine dobila sistem za video nadzor i taj sistem je postavljen na dva mesta. To je u Kremenici kod spomenika i u Crvenoj reci. Takođe bih napomenuo da smo i mi kao firma Komnis isfinansirali postavljanje kamere na ulazu u gradsku deponiju u Bukurovcu, tako da su sva ta mesta sad pokrivena kamerama. Ono što je važno da svi građani znaju kako funkcionišu ove kamere i ko ih posmatra, gde se gledaju. Pa ove kamere možemo da kažemo da snimaju 24 sata, znači imaju i noćni režim snimanja, reaguju na pokret, tako da svako ko prođe to se usnimi, ima mogućnost naknadnog pregleda, tako da što se toga tiče može da se vidi ako neko, da kažem, baca šut ili ovo, da se u skladu sa tim reaguje. Tako da pozvao bih sve građane da ne bacaju, mogu da se obrate Komnisu, da dođu do nas, sve što treba tu smo, može da se izveze na gradsku deponiju u Bukurovcu, cene su, da kažem, simbolične, tako da to je, znači pozvao bih ljude da ne bacaju više. Pretpostavljam da je najteže promeniti ljudske navike, odnosno da prestanu da izbacuju tamo gde su navikli inače da izbacuju. Javno komunalno preduzeće je u toku godine sprovelo akcije čišćenja divljih deponija i na drugim lokacijama, odnosno i u drugim selima. Da li znate kakva je tamo situacija, da li je i dalje se baca smeće ili ne? Koliko ja znam, jedna deponija je bila u selu Vrandol. Posle 2-3 meseca ponovo je formirana, tako da u planu je da se i tu postavi video nadzor, tako da što se toga tiče, da kažem, postoje problemi, ali se nadamo da će putem ovih video nadzora da kažem ljudi malo da povedu računa i da neće da se stvaraju te deponije. Nadležni su uputili apel građanima da prestanu sa stvaranjem divljih deponija, naglašavajući da će u suprotnom biti primenjene sankcije za sve koji krše propise. Stvaranje deponije predstavlja ozbiljan problem koji nije samo ekološki, već i ekonomski, jer sredstva koja bi bila utrošena na čišćenje mogu biti iskorišćena za razvoj drugih važnih projekata. Postavljanje kamera za video nadzor postalo je ključni korak u borbi protiv ovih neodgovornih postupaka. U srednjoj školi Nikita Mizijanski predstavljeni su rezultati istraživanja koje se sprovodi u okviru projekta NIDEA. Projekat NIDEA finansiran je od strane Fonda za nauku Republike Srbije u okviru programa Identiteti. Cilj projekta je istraživanje razvoja etničkih identiteta adolescenata u Srbiji, a specifičan fokus je na identifikovanju potencijalnih razlika u načinu na koji učenici iz kulturološki većinskih i manjinskih grupa razvijaju svoje etničke identitete. U ovom projektu uključeno je 20 srednjih škola iz različitih regiona Srbije. Jovan Radosavljević, član projektnog tima NIDEA, istakao je značaj istraživanja razvoja etničkih identiteta adolescenata u Srbiji kao ključnog koraka ka razumevanju društvenih odnosa. S obzirom na to da je ovo jedan veliki projekat koji je uključivao mnogo različitih škola širom Srbije, od kojih je jedna bila i škola Nikita Remezijanski, mi smo
na osnovu prikupljenih podataka odlučili da predstavimo neke od rezultata do kojih smo došli u školama u kojima smo i radili istraživanje i s obzirom da smo u ovoj školi bili već dva puta, evo danas je treći, želeli smo i da malo sa zajednicom podelimo to do čega smo tačno došli. Koji je cilj istraživanja? Mi se bavimo etničkim identitetom, ali u kontekstu škola i načinu na koji škole oblikuju taj etnički identitet. Na koji način učenici razvijaju svoj etnički identitet, odnosno adolescenti, srednjoškolci, i na koji način škola može da podrži razvoj tog identiteta. I kakvi su rezultati ovde u Beloj Palanci, u našoj školi? Teško je reći kakvi su u pojedinačnim sredinama, dakle mi smo obradili za sada u nekom najširem smislu rezultate, a rezultati nam govore mnogo stvari i evo gosti će imati prilike da vide neke od tih rezultata zato što smo imali veliku količinu podataka gde imamo dosta različitih rezultata koje ćemo pokušati da malo dotaknemo danas, ali svakako je da je ovo jedan od važnijih rezultata, svakako da je ovo značajna tema, da je bilo važno pokrenuti ovu temu i da sada možemo dalje da istražujemo kada smo napravili u stvari jedan prvi korak ovim velikim obuhvatnim istraživanjem. U Beloj Palanci su realizovane tri faze istraživanja. U okviru ovog projekta održana je i humanitarna akcija Srednje škole Nikita Remezijanski pod nazivom Moć srca. U Beloj Palanci smo imali zapravo tri faze istraživanja. U prvoj fazi smo podelili različite upitnike koje su učenici, nastavnici i roditelji popunjavali. U drugoj fazi smo radili jedan interaktivni deo sa učenicima. U trećoj fazi smo intervjuisali učenike, a pored toga smo podstakli škole da same organizuju različite aktivnosti na temu multikulturalnosti, gde je u Beloj Palanci organizovana predstava Moć srca i prateća solidarna akcija prikupljenja sredstava za dobrotvorne svrhe, što je ovde realizovano i gde su utisci gostiju bili zaista vrlo pozitivni. Etnička diskriminacija u školama može negativno uticati na psihološko blagostanje, vršnjačke odnose, razvoj identiteta i školsko postignuće učenika. Jedan od zaključaka istraživanja je to da su nastavnici uglavnom zadovoljni školskom klimom, ali ukazuju da je vršnjačko nasilje važan problem. Nastavnici ukazuju da je važno raditi na unapređenju vršnjačkih odnosa. Uz pomoć moderne tehnologije čak i mala mesta mogu postati deo zanimljivih priča. Učenici prvog i trećeg razreda osnovne škole Ljupče Španac iz Bele Palanke imali su priliku da se na času srpskog jezika putem video poziva druže sa poznatom spisateljicom za decu Jasminkom Petrović. Iz svojih učionica deca su razgovarala sa njom, postavljala joj pitanja o stvarima koje ih zanimaju i podelila svoja zapažanja o njenim knjigama. Učiteljica Slavica Ćirić, čijim angažovanjem je druženje i organizovano, kaže da je povod za druženje bila knjiga Od čitanja se raste Jasminke Petrović, koju su na časovima obrađivali, kao i da joj je cilj bio da uz pomoć modernih tehnologija pruže deci zadovoljstvo da upoznaju i tvorca knjige. Dodala je i da udaljenost od velikih gradova nije i ne treba da bude prepreka za učenje i druženje. Povod za ovo druženje je tekst Od čitanja se raste, roman, koji je napisala Jasminka Petrović. Inače, njenih tekstova i romana imamo gotovo u svim razredima i obrađuju se. Naša tehnologija pruža mnoge mogućnosti, tako da smo i mi iskoristili tehnologiju za druženje i da nam pesnik kaže šta je možda želeo da poruči, a mi da kažemo šta smo shvatili iz njenog razmišljanja. Želim još da kažem da provincija nije udaljenost od metropole. Provincija je u ljudskim dušama. I kada želimo da naša deca budu u centru događanja, to može da se ostvari. Šta je ono što, o čemu deca razgovaraju sa Jasminkom Petrović? Imali su i neka pitanja za nju. Šta je ono što ih najviše interesuje? Pa, deca su inače ga doznala i mi ih motivišemo. Zanima ih da li su Tamara i Vasilisa, to su likovi iz priče, zaista likovi. Kada je počela da piše, šta je njima potrebno da bi postali pisci i pesnici. Neki odnosi, čitali su odlomke koji su im se najviše dopali, čitali su i njihovu analizu likova. Rekla bih da smo se i mi dopali Jasminki, koju želim ovom prilikom da pohvalim. Ja ne znam kojim rečima bih opisala Jasminku i njenu dobrotu i želju da sarađuje sa svom decom.
Deca zaista deluju kao da se zabavljaju. Da li je ovo prvi put da imaju prilike da ovako putem video poziva se druže sa nekim piscem i da li će to u budućnosti praktikovati? Da, ovo nam je prvi put da organizujemo ovako nešto u školi. Ta ideja mi se rodila jer je to jedini način da oni češće mogu da vide. Jasminku znam lično, upoznali smo se na čitalićima i, kažem, smatram je izuzetno plemenitom i dobrom osobom i trudit ćemo se da uvek kad imamo priliku, a nemamo mogućnost da odemo negde, da otputujemo putem digitalne tehnologije. Spisateljica Jasminka Petrović rado je odgovarala na sva dečija pitanja i nije krila zadovoljstvo što deca žele da saznaju više o njoj i njenim knjigama. Pričala je o svom detinjstvu, knjigama, načinu na koji je osmislila likove, inspiraciji, ali i razmenila i sa njima svoje iskustva o strahovima i nesigurnostima koje je, kako i svako dete, imala tokom odrastanja. Podelila je sa mališanima i tajnu o tome kako je počela da piše. A sad ću nam otkrijem jednu tajnu gde su prvi moje pesme. Ja sam volala kad sam bila mala da se sakrijem ispod stola. I onda su tako tučim ispod stola, to je onaj manji, nije onaj veliki gde se ruče te pestariski, nego onaj manji, onako niži. I onda ja legnem ispod tog stola i krenem da pišem na onoj dasci unutrašnje. I tu sam tako skriveno se sakrijem i tu pišem. I jednom prilikom, ja sam mislila da to niko ni ne vidi ni ne zna, i jednom kad smo krećili u kući, majstor je Moler je okrenuo taj sto ovako naopako i onda se videli moj tekstor. I onda su me svi zadirkivali. I meni sam dugo se nešto stidela kad kao pišem, pa me sve bilo sramota da kažem da pišem, nego sve sam to sakrivala. Tako, bila sam mnogo, mnogo stidljiva kad sam bila mala. I bojala sam se reakcija, šta će ko da kaže, da li je to dobro, da li nije. Tako da, u stvari, evo mogu da kažem da sam počela da pišem kod učiteljice. Eto, to je neki moj odgovor. Kod učiteljice prvo su bili sastavi, pa postepeno dalje, a onda sam, kad sam već imala 35 godina, onda mi je objavljena prva knjiga. Deca su više nego rado učestvovala u razgovoru i nisu se ustručavala da podele svoje iskustva. Ovo druženje pokazalo je da ni daljine ne mogu stati na put dečijoj mašti i ljubavi prema knjigama i da uz pomoć savremenih tehnologija deca i autori mogu da se povežu, razmene ideje i inspirišu jedni druge bez obzira na fizičku udaljenost. Opština Bela Palanka započela je rad na izradi programa za unapređenje socijalne zaštite koji će važiti u periodu od 2024. do 2027. godine. U okviru izrade ovog sektorskog strateškog dokumenta članovi radne grupe održali su tri radna sastanka na kojima su razmatrane mere za unapređenje socijalne zaštite u opštini. Cilj ovog dokumenta je unapređenje postojećih usluga socijalne zaštite kao što su pomoć u kući i lični pratilac deteta uz fokus na njihovo proširenje i poboljšanje kvaliteta. Jedna od takvih mera u okviru programa biće povećanje teritorijalne dostupnosti usluge pomoć u kući, naročito u ruralnim područjima. Nakon toga planirano je uvođenje novih usluga i iniciranje međuopštinske saradnje kako bi se obezbedile dodatne usluge socijalne zaštite odgovarajući tako na prepoznate potrebe u lokalnoj zajednici, kaže Marija Bošković, većnica opštine Bela Palanka. Izradu programa za unapređenje socijalne zaštite opština Bela Palanka realizuje u saradnji sa stalnom konferencijom gradova i opština. Turističku organizaciju Bele Palanke u četvrtak su posetila deca iz predškolske ustanove Dragica Lalović, koja pohađaju pripremni predškolski program. Oni su zajedno sa svojim vaspitačima boravili u kancelarijama turističke organizacije i upoznali zaposlene u ovom preduzeću. Zaposleni su sa decom razgovarali o turističkim lokalitetima koji u našem mestu postoje, kao i o događajima u čijem organizovanju turistička organizacija učestvuje. Direktor turističke organizacije Miloš Lilić istakao je da je turistička organizacija već nekoliko puta organizovala ovakve aktivnosti za najmlađe sugrađane, jer želi da i njih uključi i upozna sa bogatstvima našeg mesta. Dodao je da su deca neizostavni deo manifestacije Dani Banice, kao i da deca predstavljaju važan deo svega što organizuju.
Pa eto, mi smo osmislili jednu akciju da nas posete deca iz predškolske ustanove Dragice Lalović, bila su deca iz vrtića Dečje radosti, iz vrtića iz Vorčić, to su predškolarci, da kažem, namjerno smo ih odabrali da budu to malo starija deca koje možemo da kažemo šta radi turistička organizacija, čime se bavi, šta sve mi organizujemo i gde su stvari došli. Bilo je zanimljivo sa decom, uvek je lepo sa decom raditi bilo kakvu akciju, pa i ovu. Mi smo im poklonili neke naše suvenire, pitali ih šta su to suveniri, čime se mi bavimo, oni nisu znali, ali eto, kad smo već krenuli razgovor o tome gde sve vode svoje goste kad dođu u Belu Palanku, koja su to mesta koje bi oni odveli goste, to su već deca znala, poklonili smo im po neki propagandni materijal i naše suvenire, bili su tu kod nas, da kažem, na užini, neke kolačiće, bombone i jedna jako lepa akcija i nadam se da ćemo, evo sad baš pričamo o tome da je možda sledeći put budu deca koje nisu bila, jer nismo mogli sve da primimo upravo zbog prostora, da budu to deca koje nisu bila kod nas, jer je ostalo po desetak dece iz gornjeg i donjeg vrtića, tako da nadam se da ćemo ili do kraja godine ili početkom sledećeg godine organizovati sličnu akciju i toj deci koje nisu bila kod nas predočiti čime se bavi turistička organizacija Bele Palanke i dati im neke prigodne poklone. Ovo nije prva situacija kada ste sarađivali sa predškolskom ustanovom, jer tako nedavno je bilo organizovano i neki obilazak grada. Jeste, to je bilo jako lepo, radili smo i sa školom i sa vrtićem i to ćemo raditi čim budu neke bolje vremenske prilike, da kažem da ćemo obići ta mesta na kojima deca možda su i otišla, možda i nisu u Beloj Palanci, poput Starog Hrasta, poput Divljanskog manastira, na jezeru su sigurno bili. To su neke akcije gde hoćemo da upoznamo naše najmlađe sugrađane sa našom turističkom ponudom, da oni kada kasnije budu, da kažem, odrasli, da znaju odakle potiču i šta sve mogu da ponude ako im neki turista ili čovjek koji nije iz Bele Palanke pita šta sve može da se vidi u Beloj Palanci. Ove akcije su jako lepe, mi ćemo se truditi da i u narednoj godini osmislimo što više akcija, pogotovo za decu, i da ih što više uključimo, da kažemo, u neku našu turističku, ne ponudu, nego da kažem da oni znaju da budu neki naši mali turistički vodiči. Bilo je reči i o danima Banice gde su deca svakako bitan i veliki deo. Jeste, da kažem, uvek kad uključite decu u neki program, to je pun pogodak. Mi smo to davno prepoznali, shvatili i taj bitan deo manifestacije Dani Banice je posvećen deci, najmlađima. Da kažem da smo i ove godine, pre samo nekoliko meseci, osmislili jednu bojangu koja je jako lepa i koju ćemo naknadno podeliti deci upravo iz vrtića Dečje radosti iz Vorčić. I deca, kada kažu Dani Banice, oni prepoznaju to kao aktivnosti na kojima oni učestvuju. Znači, to su u stvari crtanje na brašnu za one malo starije. To je Dečja olimpijada, Dečje radionice u izradi Banice i naravno da znaju šta su Dani Banice i to je jako lepo kada čujete od najmlađih sugrađana da znaju šta je manifestacija Dani Banice i da prepoznaju stvari sebe kroz tu manifestaciju. Deca su podelila svoje zapažanja i pričala o tome gde vole da provode vreme, kao i o manifestaciji Dani Banice na kojoj su neki od njih već učestvovali. Nije im bilo lako da upamte ime turističke organizacije, ali su razumeli čime se ona bavi i kako je povezana sa mestima koja i oni vole da posećuju. Savo, šta radite danas ovde? Gde ste došli, jesi zapamtio? Turistička organizacija, je li tako? Da. A o čemu ste pričali ovde? Šta su vas pitali? Kad dođe neki turista u Belu Palanku, gde ga vodite? Je li tako? Da. I šta ste rekli? Šta je ovde najlepše što ima da se vidi? Ste pričali, vodite ga na vrelo, je li tako? Pa da. Zatim, šta ste još nabrojali? Sportski teren i Divljana, je li tako? Da. Dobro, a reci mi, je li ti voliš da ti dođu gosti pa da tako ih negde odvedeš? Da. Pa gde ih voliš kad ti dođu gosti? Ili ih voliš da im pokažeš nešto ovde? Vodim da im pokažem šta sve imamo u sobu. A ovako, ili šetate gradom?
Da. I gde si ti vodio tvoje goste? Jeste išli na Vrelo? Išli smo u park na Vrelo i na teren. Bravo. A reci mi, a kada budu dani banici, jel ti učestvuješ nekako? Da. Šta si radio ove godine? Pravili smo pitu. I kako je ispalo? Lepo. A hoćeš sledeće godine se prijaviš opet da praviš pitu? Da. Dobro, hvala ti puno. A kako si ti zoveš? Anastasija Gajić. Anastasija, si ti zapamtila nešto? Šta ste pričali sad ovde? Za turističku organizaciju. Bravo, a šta se radi ovde u turističkoj organizaciji? Gde sve možete da vodite goste kad vam dođu? Na Vrelo. Na engleski. A ima neki sportski teren? Da. A neki spomenik? Da, Drajka Mitića. A reci me, jel ti voliš tako da ti dođu neki gosti pa da ih ti vodiš po gradu? Da. Jesi vodila negde tvoje goste? Da vide nešto. Dobro, jesi ti učestvovala na danima banice? Nisam. Ali bi volela sledeće godine? Da. Šta, da mesiš pitu, banicu ili da crtaš po brašu? Da crtam po brašu. Zdravo, kako se zoveš? Vuk. Vuk, Vuče, si ti zapamtio šta radimo danas ovde? Da. Gde ste došli? U turističku organizaciju. Bravo, a o čemu ste pričali danas ovde? Šta su vam rekle ove čike ovde što rade? Šta to ima lepo da se vidi ovde u našem gradu, jesi zapamtio? A gde ti, jel ti voliš da ti dođu gosti pa da ih vodiš da šetate gradom? A gde ih vodiš, gde ideš ti da šetate? Na Vrelo. Gde još? I u park. A gde ti najviše voliš da ideš? Da igram fudbal. Bravo, a gde igraš fudbal? Na teren. Na terenu, dobro. A reci mi, si učestvovao na danima banice prošle godine? Ne. Nisi. A jel bi voleo da učestvuješ? Volim. Eto, sledeće godine možeš da crtaš po brašnu ili da praviš babicu. Hvala ti puno. A kako se ti zoveš? Senka. Senka, jesi ti zapamtila nešto danas? O čemu ste pričali? Šta ti najviše voliš da radiš? Gde voliš da provodiš vreme ovde u Beloj Palanci? U parku. A šta radiš u parku? Najviše volim da se ljuljam. Super, a reci mi, jel ti dođu nekad gosti pa tako da šetate gradom? Da. I gde idete, gde voliš da idete? Pa ponekad idemo u prodavnicu. A ili vodiš recimo da vide Vrela? Pa ponekad. A reci mi, si bila ti na bazenu dole možda? Da. I kako ti se sviđa? Lepo. Lepo je, pa i tamo ima i raznih spravica za ljuljanje i za penjanje, jel' tako? Da. A reci mi, jesi ti učestvovala na danima banice? Ne. Nisi. A šta bi volela da radiš? Jel' bi volela da crtaš po brašnu ili da mesiš banice? Oba bi volela. Eto, sledeće godine možeš i to. Hvala ti puno. Deca su za domaćine pripremila simbolične poklone koje su sami izradili, a koje su im ovom prilikom uručili. Ni zaposleni u turističkoj organizaciji nisu im ostali dužni, pa su za decu pripremili osveženje i slatkiše, a na odlasku im uručili poklone u vidu suvenira i propagandnog materijala. Predsjednik opštine Bela Palanka Goran Miljković raspisuje konkurs za dodelu stipendije učenicima koji prvi put upišu prvu, drugu, treću ili četvrtu godinu srednje škole Nikita Remizijanski u Beloj Palanci za period od 1. septembra 2024. godine do 30. juna 2025. godine. Iznos stipendije je 5.000 dinara na mesečnom nivou. Prijava na konkurs vrši se popunjavanjem obrasca prijave. Uz popunjen obrazac prijave učenik podnosi i sledeću dokumentaciju. Izvod iz matične knjige rođenih za učenika. Potvrdu srednje škole kojom se dokazuje upis učenika prvi put u prvu, drugu, treću ili četvrtu godinu srednje škole sa sedištem na teritoriji opštine Bela Palanka.
izjavu da podnosilac prijeve nije korisnik druge stipendije ili kredita iz budžeta Republike Srbije, kao i stipendije ili kredite iz drugih izvora za školsku 2024-2025. Godinu, odnosno da neće podnositi prijevu za ostvarivanje prava na učeničku stipendiju kod Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja za školsku 2024-2025. Godinu. Ako ostvari pravo na stipendiju u skladu sa odlukom nadležnog organa opštine Bela Palanka, fotokopiju kartice tekućeg računa. Novčani iznos odobrene stipendije za tekuću kalendarsku godinu isplaćivaće u 10 mesečnih rata. Rok za podnošenje prijeva je 25. decembar 2024. godine. Svi zainteresovani koji ispunjavaju uslove konkursa prijave sa potrebnom dokumentacijom mogu dostaviti neposredno preko pisarnice opštinske uprave ili poštom na adresu opština Bela Palanka, Komisije za dodelu stipendija Karađorđeva 28, Bela Palanka, sa naznakom konkurs za dodelu stipendije učenicima koji prvi put upišu drugu, treću ili četvrtu godinu srednje škole Nikita Remizijanski Bela Palanka za školsku 2024-2025. Godinu. Nepotpune i neblagovremene prijave neće biti razmatrane. Pošta Srbije četvrtu godinu za redom organizuje literarno-likovni nagradni konkurs Pismo Božić Bati za decu uzrasta do 12 godina sa prebivalištem ili boravištem na teritoriji Republike Srbije. Konkurs traje do 20. decembra, a radovi se šalju na adresu Poštanski pregradak 900 11120 Beograd 35 za nagradni konkurs Pismo Božić Bati. U susret najradosnijim praznicima, Pošta Srbije poziva mališane sa čitave teritorije Srbije da napišu ili nacrtaju svoje doživljaje i viđenje zimske čarolije na temu Pošta i Božićni praznici. U konkursu učestvuju likovni i literarni radovi bez ograničenja u tehnici izvođenja, dimenziji rada i broju poslatih radova. Uslovi konkursa predviđaju i da mališani mogu uzeti učešće slanjem pojedinačnih radova ili slanjem kolektivnog rada preko predškolskih i školskih ustanova koje pohađaju. Kolektivni rad podrazumeva zajednički autorski rad dvoje ili više dece koja pohađaju istu vaspitno-obrazovnu grupu, razred ili više pojedinačnih radova dece iz iste grupe. Radovi moraju biti originalni i samostalno kreirani. Radove će ocenjivati komisija koja će izabrati najboljih 6 pojedinačnih i 6 kolektivnih radova. Uz sve radove neophodno je priložiti izjavu o pristanku roditelja ili staratelja na propisanom obrascu za korišćenje i obradu podataka o autorima za potrebe konkursa od strane Pošte Srbije ili svojeručno napisane izjave. Pošta Srbije je za po 6 najboljih radova u pojedinačnoj i grupnoj konkurenciji, kao i za 3 specijalne nagrade, dodeljuje vaučere za tehničke i druge proizvode, vaučere za sportsku odeću, obuću i drugu sportsku opremu. Rezultati nagradnog konkursa biće objavljeni na zvaničnom sajtu Pošte Srbije, na društvenim mrežama i Viber grupi. Uslovi nagradnog konkursa i obrasci izjava roditelja ili staratelja dostupni su na sajtu Pošte Srbije. Ovo je sve što smo pripremili za ovo izdanje Belopalanačke hronike. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.